Sudeći po broju posetilaca ovogodišnje kulturno leto u Jagodini, u potpunosti je opravdalo svoje postojanje. Smenjuju se grupe, vrsni vokalni solisti i orkestri, narodne igranke kao neizostavni deo nedeljnog okupljanja. Tako će biti i narednog vikenda. U subotu 20. avgusta sa početkom u 20 sati očekuje nas koncert grupe Legende. U nedelju 21. avgusta sa početkom također u 20 sati velika tradicionalna narodna igranka uz nastup gospođe Vere Matović, gospodina Ace Ilića, a uz pratnju orkestra Joce Strižanca. Svi naši programi su potpuno besplatni, pod pokroviteljstvom su Skupštine grada u organizaciji Kulturnog centra Svetozar Marković. S obzirom na broj posetilaca kroz celo ovo leto, možemo slobodno da kažemo da je ova manifestacija potpuno opravdala svoje postojanje. Obaramo rekorde posećenosti uopšte, tako da iz nedelju u nedelju se samo povećava broj ljudi koji su na našim programima i to je jedan dobar pokazatelj da se sama manifestacija jednostavno isplatila i da ima svoju budućnost. Organizacija letnjih koncerata završava se poslednjeg vikenda u avgustu. Kulturni centar nastavlja sa jesenjim aktivnostima, pa nas početkom septembra očekuju Animator Fest, Rock Festival i Muzička jesen u oktobru.